Sa Sarmom, nemojte odmah, taktizirajte, ima poslije ruska, francuska, kolači. Sarmu u formaciji 4-3-3. Četiri prvi dan, 3-3 drugi. Čak ne. Ja bih igrao s 3 u zadnju. Bolje tri u zadnju. Znači 3-5-2. 3-5-2. Na ovaj treći dan već ne možeš. To gadi ti se. To. Ali drugi dan je bolje, pa onda bolje 5. Napokon se dokuha do kraja.